Me suprovaste ou não é? Otvori, volane, probaj tamo. Otvori, otvori, otvori. Malo i otvori. Otvori, je krov. E, tako. Tako. Sad je dosta. Nije ovo grilja, ovo je škura. Ovo je grilja, prava, naša. Je. Škura je u danu. Malo niški. Nije on ješ. Ali nije, vaka škura nije. On je graničar. Ko je granica? Dobro, tu je granica. Troje je granica. Ti si od granice udaljen 3 km. Gdje je? I to je granica. I to je granica. Ja znam odmah to je čim se prođe to na Sad će vam to. Ovo je sve jedno. Evo. Evo. Gdje nije mura? To što je sad mura. Šta vam tu daš? Malo vidimo kako gleda iz auta.
Ja, nije čisto tako, je. Dobro, nije tako. Samo neće trest, ovo nimalo. Na ekranu. Kako to misli to nije? Ma ne. Ja sam.